Dobro jutro, pozdrav, kako ste? Hoćete sada da vam kažem nešto, danas je moj prvi dan za... Idem prvi dan da uradim vakcinu za trudnoću, moj prvi dan kada stave ovaj danas je vrijeme kada idu da stave vakcinu unutra u žensko tijelo, unutra u žensko, i kada sperma, kada uzmaju tu spermu, onda to stave unutra i ja, jako sam sretna danas, jako sam srećna. Da budem iskren sa vama, ja sam. I... Ja mi kafe ovde. Moja kafa. Ja danas je malo prebrzo, no srećna sam, jako sam srećna, zato što prvi dan danas to rade i vidjet ćemo kako ide kada ide cura se pregleda i žena, devojka, kako god hoćete da kažete. Prvi dan, da mi je danas prvi dan. Tako sam srećna. Jako sam sretna. Zbog ovoga stvarno jesam. Da budem iskren sa vama, stvarno jesam. Ovo mi je nešto novo, kad se bebe pravu. Idem sa specijalistom. Radim sa specijalistom za trudnoću. I baš sam ovi klinički. Ove su bebe prave i hoću da sve bude dobro kako jesam. Ima je onaj... Ne vidim ona. Ovdje mi je bilo nešto. Onda je ispalo. Ali nije, ovo nije. I sad je oko... Ja sam se bila probudila u 7:15 ujutru. Čekam je, sad je 8:20, ja mislim još malo će biti 8:20 ujutru. I onda moram da budem tamo oko, između, ono, treba u 11, ali ja hoću malo ono, ranije, ako treba, ono, obično igra mora ranije, možda 15 minuta ranije ili pola sata, ili pola sata ranije, zavisi nekada vam ljudi moraju da čekaju. I za ovakve stvari jako, no, za mnogo su medicalnim stvarima jako dobro kada je ovako sa specijalistom, kad
imate rate sa specijalistom, onda morate, ili kada imate ono taj dan da morate da idete tude, ono da vidite taj vaš specijalist, onda mora biti malo ranije, morate biti malo ranije. Ono, nije da morate, nego ono, trebate. Ono treba tako nešto da se uradi. Ne morate, ali treba li ono... da malo bolje, da kažem tako. Jak sam srećna. Prvi put. Vidjet ćemo kad će se beba napraviti u leđa. Vidjet ćemo. Jako bolje. Što mi to na majicu? Ima nešto na majicu ovdje. Šta mi je ovo na majicu? Neka fleka. Moram da to promijenim majicu. Sam nešto jela, pa mi je fleka. Naflekala sam kada je fleka naflekala po sebi. Znam se kada je naflekala po sebi. Zato mi je ovdje ova fleka. I ja i tako... Još nisam što još vam kažem, jako sam ono... Ja, na srcu mi je srećno. Ali sam moram da se pazim, zato što mi doktor rekao, ako zatrudnim, ako bude, treba da idemo, kaže on, ako zatrudniš, onda, pa nenormalno to svako zna, pa vjerovatno. Nije vjerovatno, nego nenormalno to svako zna, moraš da paziš prije 3 mjeseci, ono kad si trudna, 3 mjeseci i ispod, možeš jako da budeš pažljiva, ako neko nešto podigneš, ono koliko kila podigneš, nemojte ništa dirate, to dodirnete, nemojte ništa slučajno, ništa. 100% nemojte, 100% nemojte. Zato onda to ubije bebu i opet onda izgubite bebu i opet morate ponovo da probate kad ne. Zavisi koliko godina imate i kada probate uvijek, onda je jako teško da ako muž i žena hoće da zatrudnu, ako muž i žena hoće da zatrudne, onda je malo jako teže kad se odrasli. Kad se malo ono, u 30 i gore, malo je teže da se zatrudne. Za tijelo, za žensko tijelo jeste, mnogo jeste, vjerujem. Zato što ja znam mnogo o tom kod otaka. Nisam ja specijalista, to nije neko primio vam, onda ja sve to znam, nego ja znam o mnogom porcije o te stvari što razumem. Ono puno porcija od te stvari, sa trudnoćom i specijalistom. Ja nisam specijalist, ja ne radim sa trudnoćom, ja nisam doktor. Ili ne radim sa medicinom, ali ono kako idem kroz ovo, kako gledam i sve naučim, idem od dio do dio, pa sve to ono malo mi je. Lakše je na tome, ja razumijem, zato što me drugi ljudi nauče, ja vidim, ja to sama radim i kad samo radite, i kad samo radite, onda sve naučite, idete do novog. Baš kroz sve, znate, i onda sve razumijete posle. I, ja, tako. Ja. Hajde, moram sad da se spremam. I da idem da uradim ove testove, moje predmete.
moram moje predmete i moje testove to uradim i onda ćemo vidjeti kako će to bude. A eto, da pozdravim vas i pozdravim i pa ćemo se čuti na drugi put. Ajde, zdravo!